Odlukom tročlanog umetničkog žirija likovnog konkursa Matiću u čast 2022. na ovogodišnjoj izložbi umetničkih radova Matiću u čast biće zastupljeni radovi 17 autora. Radove na temu nadrealizma i stvaralaštva Dušana Matića izložiće autori iz Beograda, Novog Sada, Niša, Lazarevca, Paraćina i tri autora iz Ćuprije. Ovo je deveta izložba po redu, deveti likovni konkurs i mislim da je jako značajno što mi negujemo ovakav vid promovisanja likovne kulture i umetnosti i što na taj način obogaćujemo umetničku zbirku muzeja iz oblasti savremene likovne umetnosti. I ove godine rad koji bude bio nagrađen nagradom Matiću u čast biće otkupljen od autora i biće u umetničkoj zbirci muzeja. Ime autora nagrađenog nagradom Matiću u čast biće saopšteno na otvaranju izložbe u ponedeljak 12. septembra. Autor najboljeg dela biće nagrađen plaketom i terminom za samostalno izlaganje u galeriji muzeja u Ćupriji tokom izlagačke sezone naredne godine, dok je visina otkupnine za nagrađeni rad koji će obogatiti muzejsku zbirku 100.000 dinara.